Zdravo drugari, dobrodošli na video na mom kanalu. Šta ćemo danas radimo? Danas ćemo da radimo pitanje i odgovori ili Take Your Name. Da, rekao sam da ćemo to da radimo i bit će neke greške. Znači, snima sam video, samo mi je falio uvod. Pa hajde da krenemo u sam video. Ok, prvo pitanje glasi: da li kada igraš Counter Strike? Igram. Da. Da izađem iz Countera. Ok, idemo na pitanje broj 2. Pitanje broj 2 glasi: da li si ikad išao dalje od 1000 km od kući? Ne, nisam. Nisam išao. Okay. Nope. A sada idemo na greške. Ok, drugo pitanje glasi: da li imaš sestru? A ne, baš ovo pitanje bilo je 20 puta 7. Prvo pitanje glasi: da li igraš Counter Warzone? Really? Ok ljudi, ako vam se video barem malo svidao, podržite ga lajkom i subscribe na moj kanal. Mi svima sličimo, a do tada peace.